A strah od odlaska kod zubara često nemaju samo deca, već i odrasli. Zbog toga stomatolog nije samo zubni lekar, već i psiholog svojim pacijentima. Kako doktor može da pomogne pacijentu da se oslobodi straha? To će nam sve otkriti stomatolog Nikola Bakiš. On je naš gost ovoga jutra. Doktore, dobro jutro i hvala vam što ste poranili kako biste sa nama popričali. Hoćete li na samom početku da nam kažete zašto ljudi imaju strah od zubara? Kako vi to tumačite i kako vi uopšte reagujete kada vam dođe u ordinaciju neko kod koga vidite da postoji taj strah? Pa, pre svega, dobro jutro svima, dobro jutro svim gledalcima, vernim. Ja to nazivam jednim iskustvom. Ne mislim pritom na sobstveno iskustvo i godine rada, već iskustvom koje počinje da teče od ulaska u ordinaciju, gde je svako od mojih zaposlenih, odnosno moj tim, pokušava da na neki način olakša tu jednu neprijatnost. Znači, složit ću se svakako, nikome nije prijatno da dolazi kod stomatologa, ali to ne mora nužno da bude tako. Bezbolna stomatologija, iako je mit, veoma je dostupna i to već sada, danas, kod nas pogotovo. Tako da, mi smo jedna industrija koja se zove dental care, odnosno briga o zubima. E sad, ako ostavimo osnovu po strani, tu brigu vrlo lako možemo kroz jednu lepu reč, kroz osmeh, kroz jedan razgovor da svedemo na minimum. A kad već pomenete tu brigu o zubima, koliko uopšte mi brinemo o zubima, mi kao Srbi? Bilo je ranije nekih tekstova, te Srbi su bezuba nacije, raznih pogrdnih tekstova i mi smo se nervirali kada pročitamo to. Nije prijatno za svoj narod da tako nešto pročitamo. U stvari, stomatolozi kaže da tu i tekako ima istine. Pa, nažalost, jeste istina. Se promenjala situacija od nekoliko godina unazad? Pa, menja se svakog dana. Menja se od najmlađih pa na ovamo. Ja smatram sebe ambasadorom svoje zemlje i u zemlji i u svetu i pokušam na sve načine da podignem svest ljudi o tome. Nažalost, da, odlazak kod stomatologa je na posljednjem, često posljednjem mestu i vrlo se lako zanemaruje. Imamo toliko i toliko zuba, pa šta ako jedan izgubim i to. Ali to nije tačno. Izgubitak jednog zuba je veliki gubitak za nas i za bilo koga, za svakog pacijenta. Tako da bi trebalo od najmlađeg uzrasta pa na voditi računa i predstaviti stomatologa pre svega kao čoveka i kao nekoga ko je nešto što je obavezno. Znači, pored higijene zuba, kod kuće, redovno posjeti stomatologu i imperativ u današnje vreme. Ali kad kažete doktore redovno posjeti stomatologu, šta to znači? Pa to znači da je na 6 mjeseci do godinu dana, zavisi od opšteg zdravstvenog stanja i stanja zuba, potrebno napraviti minimum kontrolu. Ja kada sam napravio ordinaciju, ja sam zamišljao to kao jedno mesto gde svako i u nekom trenutku može neobavezno potpuno da svrati, da se informiše, da pozove, da jednostavno dobije svu neophodnu informaciju i da jednostavno ima potpunu transparentnost i predvidljivost šta je to što treba da... A koliko te često to ljudi koriste? Je li koriste uopšte? Pa, nažalost, ne. Nažalost, ne. I dalje taj neprijatan osjećaj prevladava. Iako je gotovo u mojoj ordinaciji iskorenjen, ali svejedno, nisam teo da te zovem, ne bih da ti smetam i to, a ja kam zovite, smetajte, pitajte, prosto treba sve da znate. A kada obavezno treba da se javimo zubaru? Mnogi kažu, boleo me zub juče, preključ, eto, on me boli jednom u mesec dana i nema potrebe, idem kod zubara, to se smiri, boli me kratko i... 5 dana, boli, proći će. Pa, ja volim da čujem odmah prvog dana, znači najranije moguće, želim da imam informaciju da nekog mojih pacijenata ima problem, kako bih mogao blagovremeno da reagujem. Znači, to vreme, nažalost, radi protiv nas, ne samo u stomatologiji, već u mnogim, mnogim sferama zdravstva, tako da prosto što pre to bolje. Na šta se pacijenti najčešće žale? Koje probleme najčešće imaju sa zubima? Pa trenutno je to gubitak, neki rani gubitak zuba, nedostatak zuba koji se nadoknađuju zubnim implantatima. Znači, to je nešto što je apsolutni trend i jedna jednostavna usluga, odnosno intervencija koja je mnogo lakša od samog vađenja zuba i veoma, veoma, znači to nije više, ne mora nužno da bude ni skupo, ne mora nužno da, znači uopšte potpuno je bezbolno. A kad kažete ne mora da bude skupo, hoćete li nam kažete i raspon cena otprilike, od do?
Pa ne mogu da pričam sad o cenama, baš nije mi baš prijatno tome. Jednostavno, ono što je najskuplje ne znači da je najbolje za nekoga. Postoji cena za svaku uslugu i pacijent samo treba da kroz jedan razgovor, kod mene je to također obavezno, se dobije informaciju šta je zapravo najbolje za njega. To ne mora da bude uopšte najskuplje. Znači, postoji usluga, odnosno postoje cene koje su veoma, veoma prihvatljive. Uz neke podrške banaka, uz neke... mislim da svako može da to sebi priušti. Dobro. Pored toga, koji su još problemi? Pa, postoje problemi sa nepravilnim rasporedom zuba, gde ljudi prihvataju trend estetike, lepote u tom smeru gde jednostavno žele svoje zube da isprave, što i ja također podržam na sve načine. Pre svega, to je nama sad takva tehnologija dostupna i tako sa ulaskom digitalizacije u stomatologiju. Ne sada, to je već trend od 20 godina unazad, ali ono što možemo da pružimo je predvidljivost. Znači, možemo da prikažemo pacijentima kako izgledaju njihovi zubi kada su ispravljeni, znači kada po završetku tretmana, pre nego što sami... Oni odmah u početku vide kako će izgledati. Tako je, pre nego što započnu tretman. Znači, to je dragoceno po meni i jednostavno mora da bude nešto što svaka osoba može da dobije. Malo pre ste pomenuli da je problem i ako osoba nema jedan zuba. Šta ako neko nema 4 ili 5 zuba? Pa to je veliki... I to samo estetski problem ili i zdravstveni? To je veliki problem zdravstveni pre svega zbog osnovnih funkcija, znači žvakanja hrane, ishrane, dolazi do deformacija ostalih zuba, obe vilice. Prosto... jedna stvar vuče drugu i u funkciji vremena to nikako nije dobro. Tako da vrlo lako možemo da nadoknadimo nedostatak i svih zuba, 4-5 sa 2 do 3 implantata i za gotovo 8 do 12 nedelja osoba može da povrati potpuno svoju funkciju, a samim tim da podigne svoj kvalitet života, da ga vrati na neku normalnu sferu i da vrati se u pouzdanje jednostavno i da se nada da je neko uradi nešto baš dobro za sebe. A kako da mi izaberemo pravog zubara? Sad mnogi gledalci se pitaju kako da nađem pravog zubara. Ovaj mi je dobar, ovaj nije, ovaj je skup, ovaj je jeftin. I sami ste rekli malo pre da dobar zubar ne mora da bude nužno i skup zubar. Pa znate šta, to je izazov. Nama je svakodnevni izazov da se predstavimo kao ljudi, jer mi smo neko ko nanosi bol, od koga su neprijatni mirisi, neprijatni zvukovi. Toga sada više nema. Znači, nema tih mirisa, nema tih... Ima zvukova, dobro, to ćemo malo da pojačamo muziku, ali... Pomaže muzika dok se popravljaju zubi? Kod mene svaki dan. Meni pomaže da radim, znači, to s muzikom je sve lepše. Ono što sam želeo da kažem je, to je velika stvar za svakoga. Znači, tako da mislim da treba da odvoji dovoljno vremena da porazgovara, ako treba i sa više kolega stomatologa, da potraži drugo mišljenje. Jednostavno da uradi na neki način domaći, a na nama je da predstavimo svaku uslugu i da posvetimo dovoljno vremena u pravilnoj dijagnostici i izradi plana terapije. To je više od polovine posla za nas i za samog pacijenta. Znači, kasnija izvedba toga je puno lakša ako znamo šta, kada i gde, koliko treba da uradimo. Tako da smatram da je vreme veliki neprijatelj, ne samo u fazama, to jest kod gubitka zuba, pa da kažem neko propadanje i to, već vreme koje treba pacijent da izdvoji, da se posveti tome je dragoceno. Jer nama je onda lakše kad neko podržava ono što mi radimo. Znači, ono za 2 do 3 dana da popravimo nešto što se propadalo 20 godina je po meni previše. A često ljudi kada biraju zubara pogledaju komentare na društvenim mrežama, na Instagramu, na Facebooku. Koliko je uopšte dobro da to čitaju i da na to obraćaju pažnju? Pa to je nešto što je prisutno. Internet je kao osnovno sredstvo marketinga i samopromocije apsolutni broj jedan. Međutim, ja sam podržavam istinu u svakom pogledu, tako da i na internetu sve što piše o ordinaciji, o meni samom, je nešto što je neko napisao
i što je istina, makar bilo i loše, mada nema puno loših komentara, ali pa ne znam, takođe treba pacijent dovoljno da izvoji vremena da pokuša da prepozna šta je istinito, šta nije Photoshop, šta nije prosto, šta nije se ponavlja u nedogled jedna ista fotografija ili su fotografije preuzete sa drugih ordinacija ili jednostavno da potraže jedan pečat, lični pečat na svakom tom, u svakoj formi tog marketinga jednostavno, jer mislim neki tekstovi koji su vrte u krug i neke slike koje su svuda prisutne na svakom sajtu, mislim nikome ne mogu da doprinesu, niti kakvu sliku da stekne neko o tome, vidi savršene bele zube, neke sa nekog Hollywooda, iz nekog Hollywooda i kao ja hoću ovo, a to... Ne može. I za kraj, jedno pitanje koje se tiče plombi. Ranije su sve plombe bile sive one, srebrne. Sad se to već promenilo, pa su zubari već godinama unazad prelazili postepeno na bele plombe. Koje su bolje? Ima li još uvek tih sivih plombi? Sjajno pitanje. Nije to baš tako postepeno, toga možda već... Mogu kažem 20 godina unazad, ali ja nisam postavio crnu plombu možda 12-15 godina, malo od samog početka. Zašto? Sad mnogi kažu, naročito građani, kažu te crne plombe, kako ste vi sad rekli, su izdržljivije, što su bolje, duže traju, bele moraju da se menjaju češće. Ima istina u tom? Pa ima delimično, zašto su te neke crne potekle iz sive amalgamske plombe, potekle još iz perioda osnovne škole, onda su ljudi to držali po 20-30 godina. Iako su one, ko zna kada, morali biti zamenjene, one su njima trajale nekom magijom i onda su njima, za njihov pojam je to dugo. Mislim, jeste dugo. Idealan ispun plomba, znači kada se dobro uradi, bilo da je kakva god, je najbolji izbor. Znači, to ne znači da je... da plombe bele ispadaju, to je mit. Mislim, to je loša plomba će da ispadne i loše urađena plomba će da ispadne. Tako da, ako se dobro uradi, nema šta. Mislim, ono je interesantno što je jedna moja pacijentkinja rekla, šta mi je, zašto ja dolazim kod tebe? Pa rekao, zašto? Pa kaže, čisto je, zato što tvoje plombe ne ispadaju i zato što deluje da baš znaš šta radiš. Deluje. Deluje, da, izgleda kao da znaš šta radiš. Tako da je to bilo ono meni onako drago da kao tvoje plombe ispadaju. Kome ispadaju? Zašto ispadaju plombe? Ne ispadaju plombe. Mislim, to je glupost. Doktore, hvala što ste izdvojili vreme i bili naš gost ovoga jutra.